Rusija dosledno i nepokolebljivo podržava Kinu po pitanjima vezanih za Tajvan, Xinjiang, Tibet i Hong Kong, izjavio je danas sekretar Saveta bezbednosti Rusije Sergej Šojgu. U tom kontekstu želeo bih da potvrdim našu doslednu i nepokolebljivu podršku Pekingu po pitanjima Tajvana, Xinjianga, Tibeta i Hong Konga, rekao je Šojgu tokom rusko-kineskih konsultacija o strateškoj bezbednosti koja održava u Moskvi zajedno sa kineskim ministrom spoljnih poslova Wang Yijem. On je naglasio da kineska vlada je jedina legitimna vlada koja predstavlja celu Kinu. Pre početka konsultacija Šojgu i Wang su se srdačno pozdravili i rukovali. Kako je saopštila press-služba Saveta bezbednosti Rusije, konsultacije će obuhvatiti aktualna pitanja međunarodne i regionalne bezbednosti, situacije u azijsko-pacifičkom regionu, kao i saradnju u vojnoj i vojno-tehničkoj sferi i interakciju između organa za sprovođenje zakona i specijalnih službi Rusije i Kine. Zapratite kanal Info 1.